E, dobar dan, drugari, veliki pozdrav, o, tatka, i cik! Evo, sad igramo NBA 2K24, ali, malo da kažemo drugačije, zašto? U pitanju je ulična košarka. 3-3. Tako je, zbog čega? Pa, eto, da kažemo, daj malo da nešto izmenimo, domenimo, promenimo. U pitanju je, kao što vidite, i sami u pitanju je 3-3. Zašto ovako? Zašto da ne? Zbog čega? Želimo... Eto, s vama da kažemo, da podelimo videoklip, obavezno like, subscribe. Učlenim se i pripremite naš kanal. Tako je, to nam puno znači. Znači, šta želimo? Znači, pa želimo da idemo utakmicu po nama, da vidimo, recimo, šta bi bilo kada bi bilo. Znači, s jedne strane smo birali Jokića, Bogdanovića i Pokuševskog, s druge strane, kao što vidite, Viktor Wembanyama, Butler i Hendricks. Tako je, da kažemo šta? Pa evo, recimo, Jokić i Wembanyama, da kažemo... Malo je više Wembanyama od Jokića, on je 89, kao što vidite, Jokić je 98, Bogdanović i Butler, tu je malo razlika, ali smatramo i mislimo, ja i Sinko, da može Bogi da parira, da kažemo, Butleru, da ga sačuva, zato što jednostavno Bogi ima iskustvo, a da kažemo, treći igrač to je Pokuševski, da kažemo, igra protiv Hendricksa, ajde da kažemo, oni su isti, čak ja mislim su približno isti godina, kao što vidite, Hendricks je, da kažemo, delujem, barem tako što vidimo ovde, relativno mlad, verovatno da i jeste, Pokuševski isto mlad, što znači da će biti zaista dobra borba, i da kažemo, verujem da ćete se kolju do samog kraja, opet drugari, like, subscribe, učlanite se, pašaš kanal, to nam puno znači, i evo, meč počinje 3-3 do 11, kod tatka i Sinka, ali samo sekund, Sinko mora da, kažemo, promeni kameru normalno da bi lakše igrali i da bi, kažemo, bilo bolje. Ova nije loša. Evo ova, može. Evo ovako, na primjer. Ne. Može. Evo, to je to. Evo, počinje meč. Idemo da kažemo od nule. 1-0 za... Jedan nula, da kažemo, za tim. Mi ih zovemo stranci, protiv stranaca igramo. Ovo su naši. Vidjeli ste dron, tako je, Bogi. Bogi je Jokić, evo ga Jokić. Da vidimo Jokić, zaista teško. Wembanyama zaista pruža dobar otpor, kao što smo rekli. I vi vidite isto da je zaista dosta visok. Zakucavanje. Imamo mi naše asove, da kažemo, lepo, ovo je lepo. Kako zakucavanje Jokića, vidite. Evo, opet kod Butlera, čuva ga Bogi. Ajmo, Bogi. Odlično, evo. Evo, da kažemo, prva malo zbiljnija odbrana. Pokuševski. Uuu, odlično. Protiv Wemba, odlično. Čak mislimo da je po nama, da kažemo, i Pokuševski može da bude taj neki treći igrač, da kažemo, treći igrač koji možda može da iznenadi i da napravi neki prvak, vidjet ćemo. Znači, smatram i mislimo da može, ali vidjet ćemo, znači, rezultat je 3-2. Ima još da se igra. Jokić. Faul. Faul. Wembanyama. Evo, opet kod Pokuševskog. Da probamo da kažemo da... Ako možemo, napravimo neku akciju, neki blok. Odlično, odlično. Ali jednostavno nije se Bogi brže otvorio. Dobro je, dobro je, dobro je, ispalo. 3-3. Eto, drugari, obavezno like, subscribe, učlanite se, pasite naš kanal. Još jedno da spomenemo, kraj marta nas čekaju dve prijateljske utakmice. Znači, to je, da kažemo, priprema. Srbija igra, da kažemo, evropsko prvenstvo u fudbalu. Ostanite sa nama na našem kanalu. Evo ga Wembanyama. Opet čuješ.
Faule studije svirao, vidite dron. Mislim da može ga zadrži Jokić, realno. Bravo, Bogi! Lepo, lepo! Težak je bio šut. Odlično! Ganović! Jokić! Odlično! Bravo! Četiri, četiri, gusto da kažemo, faul. Vidjet ćemo dalje šta će se dešavati, kako će se odvijati, da kažemo. Jokić čuva Butlera, ne znam koliko vas sigurno. Dvojka. Evo ovdje kod Bogija. Šest, šest. Faul. Evo malo da kažemo div, div. Tako je. Moramo malo pojačati odbranu. Nemamo puštanja. Evo blok. Ovo je odličan blok. Jo, koja sreća! To je to! 7-6, Jokić je pokazao klasu. Obavezno ugasi like, subscribe. Učlanite se i pasite naš kanal, to ono puno znači. Ajmo odbrana, ne. Zakasnili smo malo, 7-7. Biće ovo borba do samog kraja, kao što vidite. Gušto, jako gušto. Evo, probat ćemo 3 poena s Jokićem. Tako je. Ajmo, ajmo, odbrana. Ha! Jednostavno nema šta bolje mnogo i... Mislim, po ratingu ovako u pravom životu, ne znam šta bi bilo. Faul! Ne! Faul je, dobro je. Pokuševski. Imamo i ovdje da kažemo dobre trojkaše. Ajmo Pokuševski. Šteta, ali tu je Jokić. Bravo majstore! 10-8, 10-8. Odlično, bravo Pokuševski. Tako je, uspio je da odigrao dobru odbranu. Nama je potreba jedan koš za pobedu, da vidimo da nešto organizujemo ako možemo. Pokrivene su svi igrači. Mislim da ovdje imamo kraj, završnicu. Ajmo Bogi, to je to, idemo! E, tako je. Pokazali smo. Pogledajte, radovanje, Bogi, znači nema šta. Kakva trojka Bogi je za kraj. Svaka čast, majstori, pokazali ste zašto ste dobri. Eto, drugari, da kažem, ovo je bila ulična košarka NBA 2K24 ili ti 3x3 kod tatka i sinka. Znači, da kažemo, naši asovi protiv stranih asova. Pokazali smo, znači, klasu zaista zašto smo dobri po nama i zašto zaslužuju, momci treba da igraju. Nadam se, eto, da kažemo, da će igrati i Pokuševski, i Bogi, i Jokić. Znači će nam puno.
kao što smo rekli, Amerikanci dolaze u najjačem sastavu, ali dobro, ajde, vidjet ćemo i to, da li će to baš biti tako, pošto to do samog kraja se ništa ne zna, nema veze, a vi drugari znate šta mi činite, obavezno. Like i subscribe. Tako je, drugari, obavezno like, subscribe, da kažemo, učlanite se isto i popasujte naš kanal, ostanite s nama na našem kanalu i dalje, snimat ćemo dosta toga, kao što smo rekli, očekujte uskoro, bit će prijateljski utakmice Srbija-Rusija i ova Srbija-Kipar, to su pripreme za Evropsko, da kažemo, da vidimo Pixi šta će da uradi, mislim da pokuša da napravi neke nove kombinacije, da uigra igrače, da vidi nešto, da kažemo, da promeni, izmeni, nema veze, to je to. Uglavnom, drugari, eto, NBA kod Hrtka i Sinka, do nekog sljedećeg videoklipa, da kažemo, veliki pozdrav od Tatka i Sink! To je to, ćao drugari, pozdrav, ćao.